Boško Obradović. Obrazloženje amandmana koji smo podneli je u duhu toga da dosadašnja praksa ukazala da funkcionisanje sličnih grupa za koordinaciju i saradnju nije davalo željene rezultate i da ih otuda ne treba ni formirati. Ovde imamo dakle dva problema. Prvi je da kada neko želi da sakrije neki problem ili kada želi da izbegne pravo rešavanje tog problema, onda formira razne komisije, koordinacije, saradnje i to je uvek bio u Srbiji najbolji način da se problem ne rešava. Još od čuvene udarne radne grupe za borbu protiv korupcije koju je formirao Aleksandar Vučić kada je došao na vlast i od koje, evo, kao što vidimo, danas nema ništa. Tako i u ovom slučaju se to prebacio nekakvu koordinaciju i saradnju, a upravo u jednom drugom obrazloženju, zašto je odbijen jedan drugi amandman, vlada i sama kaže da dolazi do često prenormiranja određenih zakona, pa ću upravo da citiram taj deo. Kaže, prihvatanjem amandmana učinio bi zakon nedovoljno jasnim i prenormiranim. Poslanik Orlić. Hvala lepo. Pozivam da se ne prihvati, između ostalog i zato što vlada apsolutno nije kontradiktorna, nego je poslanik, pošto je u odgovoru vlade upućeno da se malo konsultuje odgovor na neki drugi amandman, pročitao pogrešno obrazloženje. Da je pročitao pravo obrazloženje, odnosno na amandman istih predlagača na član 15, video bi da tamo lepo piše da su ove grupe i predviđene sa dobrim razlogom, a to je zato što je pred njima jedan važan zadatak, a to je da se bave individualnim planom zaštite. Dakle, to je odgovor, a ne ono što je on pročitao. Mada i ovaj nedostatak pažnje ne treba shvatiti doslovno, on je svakako kao još nešto što smo imali prilike da vidimo danas, nadam se samo dva puta i nikada više tokom ove današnje rasprave, jer ona to ne zaslužuje. Pokušaj da se malo iskoristi vreme, opet treba to razumeti, nekima je neophodno da iskoriste svaku sekundu TV prenosu, s obzirom da im je izgleda propala kandidatura za zajedničkog predstavnika opozicije. Poslaniče, hoćete biti ljubazni amandmanom? Da, ja sam upravo i završio. Da. Dakle, oni koji imaju potrebu da se malo reklamiraju, znači, ovo sad samo amandmano, ako imate neke argumente, imate, ako nemate, ne.